Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu Tehin Sport analizu utakmice. Upravo se završio meč između Crvene zvezde i Goke, gde je Zvezda uspjela u gostima da savlada ekipu iz Bosne i Hercegovine rezultatom 77-68. Došli su do ove pobjede jako brzo, utakmica je trajala svega sat vremena i 22 minute i uspjeli su eto u drugom polu vremenu da istaknu malo više svoju odbranu, napad da poprave i jednostavno da dobiju ekipu Igoke. Ono što mogu da primetim da je Zvezda igrala ovo sa gotovo pola snage, naravno stisli su kad je trebalo, to je bilo u trećoj četvrtini, čisto da se napravi ta razlika i da se to čuva do kraja. Vidi se da su se igrači čuvali, recimo Dion Thompson se čuvao, još tu pojedinci neki, naravno Stefan Jović, Ognjen Kuzmić bio svega 13 minuta u igri, zatim tu je imao veću minutažu Marko Simonović, koji očigledno da će imati manju ulogu protiv Baskonije. Ali ajde krene sad ovako u pojedinačnu analizu pa ćemo pričati o svemu tome. Nate Walters, 21 minut, 10 poena, 2 skoka, 1 asistencija, savršen šut za 2 poena sa polu distance i danas je bukvalno napadao, čovjek nije čak ni previše razigravao, ali takav je Nate Walters na ABA ligi, on ne forsira previše, jednostavno skuplja malo statistiku, zašto da nekada može. Dion Thompson, koliko je bio u igri, toliko je dobro igrao, imao je doduše dva defanzivne ispada, ali ništa strašno, ono, odmah je nadoknadio to sve u napadu. Luka Mitrović, nešto lošija partija s obzirom na minutažu, 18 minuta, 2 poena, 2 asistencije, danas je više razigravao, imao je onaj jedan neshvatljiv potez, onaj faul u napadu, brzo je zapravo napravio 3 faul u napadu i onda je nekako ispao skroz iz ritma, kad je ušao u drugom poluvremenu nije mogao nikako ni da se vrati, ali baš mi je bio neshvatljiv potez, ono, čovjek stoji ispred njega, on ga vidi i opet udara, ali dobro, nema veze, nije to sad ni bitno, bitno je da odigra dobro protiv Baskonije. Koliko god da bude imao minutažu, bitno je da odigra maksimalno koncentrisano i maksimalno dobro. Branko Lazić, 24 minute, 5 poena, šut za 3, 1 od 5, 2 skoka, 1 asistencija, 3 ukradene. On je stisao u toj trećoj četvrtini, tad je odigrao maksimalno na Radivojeviću i onim ostalim igračima, spoljnim igračima i Goke, na kojima je trebao da igra, ukrao te 3 lopte, krenuo u tu veliku prednost i jednostavno doneo ekipi Zvezde rutinsku pobjedu ponovo. Lazić zaista igra rutinski, nema tu šta oko njega više da se priča, za njega se uvijek očekuje da odigra dobru defanzivnu partiju. Ognjen Dobrić, 4 minute, 3 poena, 1 od 2 za 3, i otprilike, da, jedna izgubljena lopta, otprilike to je to za Dobrića, ono, dobio je u garbage time-u šansu i to je to, mislim, iskoristio je koliko god je mogao da iskoristi, dakle, ono, šutno koliko je prilika imao, pogodio jedan šut i to je to, mislim, nema tu mnogo šta se kaže, u odbrani pristojan, solidan. Marko Simonović, MVP ovog meča, 29,5 minuta, 22 poena, 6 od 7 za 2, 3 od 4 za 3, 5 skokova, 2 asistencije, 1 ukradena, bez ikakve greške što se tiče izgubljene lopte, i 28 indeks, čak je napravio samo 2 faula. Danas u odbrani često je ispadao, što me baš iznenadilo, ali vidi se jednostavno da ne forsira uopšte, da mu i koncentracija nije na maksimalnom nivou što se odbrane tiče u ABA ligi i jednostavno tako igra, on se čuva za Euroligu, dok u ABA ligi igra samo napad, pogodi, eto, šuteve koliko pogodi. Danas je bio izuzetno dobar i vratio se u tu neku šutersku formu, a i baš je onako nekako napadao tiho, jedva sam i video njegove poene. Ali dobro, Rakićić nije ulazio, inače on je upao umjesto Dangubića koji je povređen, navodno Dangubić će da se oporavi tamo negde za Panatu, ali to još niko ne zna, vidjet ćemo. Jenkins standardan, 22 minute, 6 poena, 2 od 5 za 3, ono što mi je iznenadilo, 0 od 2 slobodna bacanja, i to za redom je promašio 2, 4 skoka, 3 asistencije, 1 ukradena, i Jenka onako njegova standardna partija, danas eto nije uzimao previše, nije premalo šute uzimao, uzimao je taman koliko je trebalo i nema tu šta posebno se kaže, on u odbrani igra fantastično, krade loptu na liniji dodavanja, zatvara, udvaja sve kako treba, onako po PS-u što se kaže i svaka čast, mislim on
je jedan od najkonstantnijih igrača Zvezde što se tiče odbrane ove sezone. Marko Gudrić danas dobio veću slobodu, 22 minute 7 poena, 0 od 1 za 2, 2 od 6 za 3. Raduje me što je pogodio trojke, te dve. Zatim, dva skoka, dve izgubljene lopte, indeks korisnosti 3. On je počeo meč, jedan od retkih mečova gde počinje. Zaista ne sjećam se, možda je počeo još 2-3 meča dok je u Zvezdi, koliko već, godinu i po dana. No nije to toliko bitno, naravno upao je tu umjesto Dangubića. Izgleda da je on Zvezdin šesti igrač. Tako da, Gudurić, opet, danas u napadu aktivan, inteligentan. Imao je one dve izgubljene lopte na malo bezvezan način, ali sve ostalo što je uradio zaista valjalo. I u odbrani je bio poprilično agresivan, ukrao je tu jednu loptu i zaista odradio lavovski posao. E, ide sad Stefan Jović, 18,5 minuta, 3 poena, šut za 2, 1 od 3, šut za 3, 0 od 2, 4 skoka, 8 asistencije, jedna ukradena lopta i još jedna fantastična odbrana, i odnosno partija Stefana Jovića. Spomenuo sam odbranu, eto, ne slučajno, znači hteo sam o tome da pričam. Plus minus indeks 16 i najveći u Zvezdi, i on je odigrao brutalnu, brutalnu defanzivnu partiju. Pogotovo on je jedan od zaslužnih za preokret rezultata, odnosno za ovaj, za ovu razliku koja se napravila. A ono što me dosta raduje, to su asistencije koje on zaista tako rutinski radi. Ona asistencija iza leđa je zaista neverovatna i ja mislim da je jedan trenutno jedan od najboljih playmakera, ali pravih playmakera u Euroligi. Naravno, ne pričam tu za Teodosića, on je iznad svih ostalih, ali svi ostali drugi, kada pogledamo i uporedimo sa Jovićem, možda eto Tomas Ertel može da se poredi sa njim, ali Tomas Ertel nema ni približno dobru odbranu kao Jović, tako da opet Jović ima neki veći plus kod mene, pošto ja naravno, svi znate, volim odbranu. Dobra njegova partija i raduje me što ušao u formu konačno posle dosta vremena. Ognjen Kuzmić, 13 minuta, 4 poena, 6 skokova, 5 ukradenih lopti. Nije se mnogo ni cimao, iskreno da budem, onako igrao je koliko je trebalo. Lopte su mu maltene dolazile same u ruku. Naravno, i on je bacio se za 1-2, ali ono, rutinska partija u ABA ligi, nema tu šta mnogo se istakne. I sledeći je Bjelica koji me baš iznenadio. To jest, nije me iznenadio Bjelica, nego taktika koja je bila večera za Bjelicu. 21 minut, 11 poena, 4 od 5 za 2, 1 od 4 za 3, 4 skoka, 1 asistencija, indeks korisnosti 12. I Bjelica je dobio veću slobodu i baš mislim da će Bjelica u narednom meču protiv Baskonije da ima neku bitniju ulogu, da izlači možda Šengeliju ili koga već, Tilija tamo, kogod bude bio potreban. Inače, danas je Bjelica bio u kombinaciji sa Kuzmićem i moram da kažem da to nije bilo uopšte loše. Čak je bio i sa Thompsonom u jednom trenutku, nešto lošija kombinacija, ali zaista sa Kuzmićem to je delovalo jako dobro. Kuzmić je unutra kao stameni centar, Bjelica je napolju izlazio, izlačio protivničke četvorke i šutirao za 3 poena ili prodirao, zavisi šta je bilo potrebno. I dobra partija danas Bjelica, stvarno jako, jako dobra partija. To je to što se tiče pojedinačne analize. U Igokeji se najviše istakao, odnosno najbolji igrač je bio Radivojević, Vuk Radivojević, koji je imao 18 poena, 7 skokova, 2 asistencije, ali 5 izgubljenih lopti, i posle je bio Mićović sa 15 poena i 4 skoka. Ono što sam teo kažem za Zvezdu, a zaboravio sam, to je da Zvezda je danas igrala dosta drugačije. U odbrani nije igrala onu backline odbranu, nego je bila ona klasična 1 na 1 agresivna odbrana, gde su se i manje zamarali, nije bilo potrebe ni toliko se pomaže, jedino pomaganje su bila u pik igri i to je otprilike bilo to, dok u napadu su delovali dosta drugačije i čini mi se da su pokušavali neke stvari koje inače ne rade na evroligaškim mečima, čisto da isprobaju. Delovalo je dobro, nažalost nisu igrači Zvezde sve uspeli da pogađaju, ali kažem, bilo je jako pristojno. Naredni meč u ABA ligi, Crvena Zvezda igra protiv Mornara, i to kod kuće. A ono što svi čekamo, to je za dve nedelje
večiti derbi Partizan Crvena zvezda, ovog puta Zvezda kao gost i to će svakako biti zanimljivo da se gleda. Inače i Gokeja naredne nedelje igra kao gost protiv CDVite. Ovde mislim da se zna ko je pobednik, ali to već nije ni poenta klipa. Tako da to je bilo to što sam teo kažem, pratite nas i dalje, veliki pozdrav!